Policija nam je potrebna celoj društvu, celoj zajednici, državi, građanima. I nikada policija neće da služi bilo koje vlasti, već je posao policije samo da služi građanima Srbije, da radi sve što može, da njih zaštiti, da njih sačuva i da im obezbedi sva prava. Mi moramo da radimo na poboljšanju standarda naših policajaca. I sad ću vam nekoliko reči reći, jer se sećam te teške 2014. godine. Policajci su, Boga mi i 13. policajci su radili najteži posao. Suočavali se sa zemljom u kojoj je vladala mafija i tajkuni, sa zemljom u kojoj reda nije bilo. Suočavali se sa problemima u poplavama najtežim u srpskoj istoriji. I svuda su bili policajci da pomognu svojoj zemlji. Svuda su oni bili ti koji su se postavljali između potrebe da stvorimo normalnu i modernu državu i onih koji su to sprečavali godinama i decenijama pre toga. I upravo u tim trenucima, kada smo morali da provodimo mere fiskalne konsolidacije, sećam se koliko je mali broj vas i koliko je mali broj ljudi u Srbiji uopšte verovao da ćemo moći da izađemo iz krize. Znam koliko vas je i mene psovalo i mnoge druge, ali je bilo onih i koji su verovali i koji su znali da baš kao što u vašem poslu morate nekada da preduzmete teške mere, kao što morate nekada teške stvari da uradite da biste došli do dobrog rezultata, da je tako nešto potrebno i na nivou države da se napravi. I hvala i Nebojši što je verovao da ćemo doći do toga da svake godine možete samo da očekujete sve značajnije povećanje vaših plata, vaših primanja, što možete da očekujete samo značajnije poboljšanje vaše opremljenosti i vaše obučenosti. I danas, da to vratimo u racionalnu matematiku koja možda ovde nije mesto, ako nam je međugodišnja inflacija 2%, a vaša plata svake godine raste 8, 9 ili 10%, onda pogledajte koliko realno raste životni standard svih pripadnika policije. I ove godine i ne sledeće godine, Nebojša, pokušat ćemo da to bude već pre kraja ove godine, ići ćemo na novo povećanje plata, jer hoćemo da vi vidite da država brine o vama.